Ma nikakav problem nije promeniti lokalnu vlast. Ja samo postavljam pitanje šta dobija opština Pirot kada se promeni lokalna vlast. Ja sam spreman da se rekonstruišemo ako neko može da ponudi ovom gradu boljitak. Ali kažete kako i koliko je realan. Pustite prazne priče. Sa druge strane, svako ko želi dobro ovom gradu je dobrodošao. Bez obzira iz koje političke opcije on proistekao i ako može da donese neku investiciju, neku infrastrukturu, neki boljitak, dobrodošao je. Naročito iz onih stranaka koji trenutno vode državu, iako imaju uticaj naravno na državnu politiku. Nikad nismo bili klaustrofobični, konzervativni, zatvoreni u sebe, uvijek smo bili spremni da razmišljamo, bez obzira koliko neko ne veruje u to, ali ja i dalje stojim na stanovištu da treba razmišljati o budućnosti grada, otvorenih očiju sa ljudima koji mogu nešto da pomognu. I dobronamernim. Onaj ko iza cele te priče skriva svoj lični interes, onaj ko ne može ni svoju firmu da vodi, ili onaj ko je nezaposlena priča o velikim projektima, ne uliva puno poverenja. Po meni, ne znam za drugi.